Dobrodošli u Oko magazin, ja sam Zoran Stanojević. Gledate, kako poslanici traže neplaćeno odsustvo? Obaveštava i svoj poslanički klub, ali obaveštava sekretara, odnosno predsjednika Narodne skupštine. Da li srednja klasa počinje da osjeća krizu? Evo, čitava tri dana nijedna mušterija nije ušla u lokal. Koliko je lako promeniti profesiju? Bolje i jednu godinu baciti nego ceo život. Ima li Srbija nove pesnike? Oni su uglavnom na periferiji. Šta se sve u Srbiji zove po Zoranu Đinđiću? Danima se u Srbiji priča o odluci narodnog poslanika Nenada Čanka da privremeno napusti svoje radno mesto u Skupštini kako bi se uključio u jedan reality show. Kakve su posledice te njegove odluke? Koliko je to rasprostranjeno među poslanicima? I šta bi se dogodilo kada bi neko od nas zaposlenih uradio sličnu stvar? Istraživala je Dragana Ignjić. Biti poslanik jedno je od retkih zanimanja za koje se interesovanje ne smanjuje. Od izbora do izbora za jedno poslaničko mesto u proseku konkuriše oko 20 kandidata. Kako i ne bi kada, kako logika prosečnog građanina kaže, to je vrlo lak posao. Sednice ne počinju pre 10 sati, pa poslanici ne moraju rano da dolaze. Radno vreme je često znatno kraće od uobičajenih 8 sati. Mogu da se uključe u raspravu, a i ne moraju. Mogu samo da sede i čitaju novine, u skupštinskoj sali ili u restoranu, sve jedno je. A za sve to primaju platu. I putne troškove. I dnevnice. Što šta dobiju i besplatno. Parking, na primer. Ne. Posao poslanika nije tako dobar kao što nekima izgleda. Još je bolji, jer ako se, na primjer, nekom poslaniku ne dolazi na posao, može jednostavno da javi da je sprečen da dođe. Obaveštava i svoj poslanički klub, ali obaveštava sekretara, odnosno predsjednika Narodne skupštine i predsjednik Narodne skupštine, znači obaveštava na početku sednice skupštine, po poslovniku je to i obaveza, o tome koji su poslanici sprečeni da prisustvuju, odnosno koji su prijavili da tog dana neće učestvovati u radu. U praksi to izgleda ovako. Obaveštavam vas da su sprečeni da sednici prisustuju sledeći narodni poslanici: Nenad Čanak, Velimir Ilić i Milan Lapčević. Jel moraju da navedu neko opravdanje? Obavešte, nema potrebe za posebnim opravdanjima, niti doznakama. Razlog se ne dovodi u pitanje. Jednodnevno odsustvo ili na duži period nema suštinske razlike. Znači, otkako sam ja sekretar, u ovom posljednjem mandatu saziva Narodne skupštine nije bilo takvih zahteva. Znači, dobili smo jedan zahtev od gospodina Čanka. U svom zahtevu je naveo da traži neplaćeno odsustvo za period u kojem neće biti u parlamentu. A kada to vreme istekne, mesto u skupštinskoj klupi ga čeka. Drugi nemaju takve privilegije. Narodni poslanici, ukoliko žele, mogu da zasnuju radni odnos sa skupštinom. U tom slučaju na njih se primenjuju propisi kao na svakog drugog zaposlenog. Znači, on može da izgubi taj status ukoliko prekrši zakon o radu. Poslanik je zaposlen i on ima prava iz radnog odnosa. I jedno od prava mu je da traži neplaćeno odsustvo. Znači, administrativni odbor može donesti dve odluke. Jednu, da mu to da i ne da. Administrativni odbor verovatno će zasedati kada ovo sve prođe, a onda je deplasirano odlučivati o nečemu što je prošlo. Cilj zakona je da se unapred poslodavac obavesti o željama narodnih poslanika ili drugih zaposlenih, da bi poslodavac mogao da planira. Verovatnoća da odbor odbije da poslaniku da neplaćeno odsustvo ravna je onoj da se svi poslanici u Skupštini drže dnevnog reda. Tako da će sasvim sigurno radnički odbor uvažiti zahteve narodnog poslanika, jer on ne traži neko više pravo od onoga koje mu je ostavljeno. S druge strane, šanse da radnika u nekoj privatnoj firmi sačeka radno mesto i pošto je otišao na neplaćeno odsustvo ne čekajući odobrenje poslodavca, jednake su verovatnoći da će poslanik zbog nedolaska na sednicu dobiti otkaz. Drugim rečima, moguće je, ali je teško setiti se kada se to dogodilo. Ipak advokat Radić smatra da zakon o radu treba da se primenjuje na sve zaposlene, bez obzira na naziv firme u kojoj rade. Posebno poslednjih dana govori se o merima o ravnopravnosti svih i zabrani diskriminacije po bilo kom osnovu. Prema tome, ako se zakon o radnim odnosima odnosi na zaposlene,
onda je svejedno gde je taj zaposlen. Treba samo razumeti specifičnosti svakog posla kojim se... Jer ni u zakonu o radnim odnosima nisu svi podjednako tretirani. Ne želim da ni jedan drugi posao na bilo koji način umanjim u vrednost i težinu, ali želim da ovaj posao za koji dobro znam, da onaj ko ga odgovorno obavlja i ko hoće stvarno njime da se bavi, nije nimalo lak i zahteva ogromno angažovanje bez, što bi ono rekli, ozbiljnog plana za korišćenje svog slobodnog vremena. Možda je Nenad Čanak pronašao model za korišćenje slobodnog vremena, a možda je pokrenuo lavinu. Konkretan slučaj, to je pojedinačan slučaj, ali je vrlo bitan da bi svi zauzeli stav i da se propisi dopune. Bilo da se dopuni poslovnik, bilo zakon o radu. Jer jedan i drugi, verovatno im još nešto nedostaje da bi malo ozbiljnije obuhvatili i eventualno propuste narodnih poslanika. Možda bi to pomoglo da se reši i status poslanica kojima je potrebno trudničko i porodiljsko odsustvo, koje također do sada nije bilo zakonski regulisano. Ili da se razmotri raniji predlog da se uvede status privremenog poslanika koji bi na određeno vreme menjao stalno zaposlenog. Ako je za utehu ostalim radnicima, oni bar imaju jednu prednost u odnosu na zaposlene poslanike. Mogu da traže zaštitu od svog sindikata. Poslanici, bar za sada, nisu sindikalno organizovani. Ali eto teme za razmišljanje, jer tek to otvara nove mogućnosti. Dok su ekonomisti i predstavnici vlade prošle nedelje na Kopaoniku razgovarali o ekonomskoj budućnosti Srbije, neki ljudi su se tamo odmarali kao obični turisti. Oni koji turistički borave na Kopaoniku uglavnom pripadaju takozvanoj srednjoj klasi, inače najosjetljivijoj na svaku ekonomsku krizu. Da li su već počeli da je osjećaju, pitala ih je Zorica Sinadinović. Poslednjih nekoliko meseci na svakom koraku govori se o krizi. Međutim, oni koji su došli ovde na Kopaonik da se odmore, pokušavaju da o njoj ne razmišljaju makar tih nekoliko dana. Ipak moram da skupimo snagu za buduće dane, kad bismo to razmišljali o problemima, šta bi bila? Došao sam da se opustim sve. Ono se stalno razmišlja, mislim, to je na prvim stranama svih novina i jednostavno ne može da bude nešto periferno. O problema ću misliti kad se vratim na posao i kući. Više se razmišlja o odmoru, da budem iskrena, ali bude razmišljanje i o krizi. Ono, kad se završi ovo, kad dođemo u apartman, kad čujemo vesti i tako. Ne mislim o problemima, došla baba da se odmori i opusti i provede sa unučićima. Bez problema, bez razmišljanja šta će biti sutra. Za razliku od turista, oni koji od zimovanja žive i tekako razmišljaju o budućnosti. Iako je u poslednje vreme gotovo bilo nemoguće naći slobodno mesto za prenoćište, ugostitelji kažu da su im pazari manji nego ranijih godina. Objašnjavaju da se sve svodi na osnovnu ponudu, iznajmljivanje apartmana ili korišćenje polupansiona, dok je interesovanje za dodatne usluge kao što je noćni provod gotovo izostalo. Ja mislim da će se ipak ta, kako vi kažete, kriza osjetiti tek sledeće godine što se tiče tog zimskog turizma, ali mislim da i mi kao turistički radnici, ljudi koji pružamo taj ugostiteljski program, da treba se prilagodimo tom finansijskim uslovima od građana i ljudi koji uopšte uživaju u tom zimskom sportu. Šta to konkretno znači? Pa, konkretno znači da treba da smanjimo možda cene naših ponuda i usluga koje pružamo. Istina, kako se sezona približava kraju, tako i cene u hotelima i privatnom smeštaju padaju. Primera radi, u februaru je za ležaj u dvokrevetnoj sobi u hotelu Grand bilo potrebno izdvojiti 5600 dinara, dok će cena, kako kažu, uskoro biti oko 3500. Ipak, da bi Kopaonik ostao privlačan turistima, treba još više razmišljati ne samo o ulaganjima koje će omogućiti produžetak zimske sezone, već i o onima zbog kojih će gosti na tu planinu dolaziti i leti. Mi smo definitivno ušli u objekte turističkog centra Kopaonik u sezoni već. Znači, već u aprilu mesecu počinje izgradnja wellness centra na 2200 kvadrata sa otvorenim bazenom. Znači, dodatnih sadržaja će biti jako puno, idemo u izgradnju kuglane, da bi ipak punu
ugođaj našim gostima priuštili, mi ćemo krenuti u renoviranje kako Granda, tako i Konaka, a samim tim će i situacija u društvu odrediti kakve će biti cene. A pokazat će se i da li su te investicije napravljene u pravo vreme. Ove sezone sedmodnevni ski pas košta 100 evra, što je čini se prihvatljivo većini posetilaca, budući da je ove zime pao i rekord u broju prevezenih skijaša. Tome su pogodovala ulaganja u staze i topove za sneg, ali i kašnjenje talasa krize u Srbiji. Znamo svi iz ličnog iskustva da se putovanja, zimovanja, letovanja unapred planiraju nekoliko meseci, tako da što se tiče naredne zimske sezone 2009. 2010. godine, ipak je sa nekom zebnjom dočekujemo i razmišljamo o njoj, jer svi smo svedoci da se ipak prvo odričemo onih ličnih zadovoljstava putovanja, a tek onda dolaze neke druge stvari koje su ipak prioritet za svaku porodicu. S druge strane, u ski servisu beleže rekordno nisko interesovanje turista za iznajmljivanje ski opreme. Mi smo cene prepolovili bukvalno, znači ne prepolovili, čak do 60% su cene išle naniže u odnosu na cene sa kojima smo startovali ovu sezonu. Tako da je iznajmljivanje skija u kompletu za jedan dan staje čitavi 400 dinara u odnosu na početnu cenu od 800 dinara. Evo, čitava tri dana nijedna mušterija nije ušla u lokal. Potpuno drugačiju sliku beležimo u kafićima. Gostiju uvek ima, iako je samo za kafu potrebno izdvojiti od 90 do 170 dinara. U kafiću na jednoj od staza kažu da se kod njih najčešće traže domaći proizvodi, kao što su kuvano vino i rakija, sir, ajvar, kajmak, pečeni krompir ispod sača. Moglo bi se reći da kod njih krize nema. Ipak objašnjavaju da nije uvek onako kako na prvi pogled izgleda. Jesu lokali puni, ali prošle godine, recimo pričam za ovaj lokal, prošle godine nije moglo da se nađe sto za ručak. Svi su dolazili na ručkove, na ovo sada. Jeste puno to, ali pije se čaj, pije se piće neko i to je to. Znači, sede pola sata, popiju piće i na skijanje. A ako vam je potreban prevoz u bilo kom pravcu, za vas će se pobrinuti taksisti koji voze punim gasom. Start košta koliko i kilometar vožnje, 80 dinara. Taksista Bika kaže da posla ima, volan gotovo da ne ispušta iz ruku, a automobil napušta samo na kratko, kada spava. Ipak, kada razmišlja o budućnosti, čini to s oprezom. Pa trenutno ova kriza, plašimo se mi svi, ali nadam se da Kopaonik je poznata planina na Balkanu i u Evropi. Nadam se da tog posla imaće uvek ovde. A zameraju li vam što je ovo auto koji vozite stariji? Ne. To ne zameraju, jer baš niko nije dao primjer, budući se bunio zato što je auto takav. Oni pretežno gledaju čoveka pa sve ostalo. Pa je takav auto dobar za ovakve puteve? Pa on sa dobrom zipskom opremom je dobar. Dobre, nove gume, kupljene za tu sezonu, nema nikakav, može bilo kakav auto. Svaki auto može da ide na Kopaonik. Ima li grejanje u auto? Grejanje ima odlično. Najbolje od svih vozila. Ako su aranžmane za ovu zimu ljudi uplaćivali pre nego što im je izvanično saopšteno da kriza neće zaobići ni Srbiju, za sledeću sezonu sigurno neće moći da kažu da nisu bili obavešteni. Ipak, ugostitelji na Kopaoniku hrabre sebe da će glavni udar krize proći do kraja leta i da će se na Kopaonik onda stuštiti svi koji su zbog krize propustili more. To bi već bio pravi happy end. Nasuprot ugostitelja, ekonomisti misle da je kriza serija koja će trajati više sezona. Ako imate problem sa pronalaženjem posla, jedan od razloga možda i u tome što vaša profesija nije tražena. Najbolje rešenje je da se prekvalifikujete za zanimanje koje je atraktivnije poslodavcima. Kako to izgleda u Srbiji, šta se traži i ko vam u tome može pomoći, čućemo od Irine Ivić. Kuvar sa iskustvom potreban za rad u restoranu. Kuvarica potrebna domu za brigu o starima. Kuvarica potrebna restoranu italijanske hrane. Potrebni kuvari sa iskustvom. Kuvari potrebni za rad. Za one koji do sada nisu mogli da nađu posao u struci, ekonomska kriza mogla bi da bude signal da je vreme da razmišljaju o promeni profesije. A otići u kuvare u Srbiji se ne čini kao loš izbor. To je, znači, od tri zanimanja koja su najtraženije jeste kuvar. Ne samo ovde kod nas, nego u čitavom svetu. Nego da se pojaviš da si kuvar, možeš da radiš. Nikad nećeš biti bez posla. Ali
Koliko si majstor i koliko si sposoban, toliko ćeš para zaraditi. U startu nema niko puno para. U Srbiji istrajava navika da ljudi čekaju na posao u struci, makar to trajalo i godinama. Ali sada kao da je vrag odneo šalu. I mlađi, ali i stariji su sve aktivniji u traženju posla i sa spremniji da se uključu programe obuke, pa čak i promene struku, ako će im to obezbediti posao. Što ranije nije bio slučaj jer je sistem bio drugačije postavljen, tako da su ljudi uglavnom nakon završetka školovanja očekivali posao u struci i očekivali su da ostanu na tom poslu do kraja radnog veka. Nenad je posle srednje škole dobio diplomu brodskog mehaničara. Nekoliko godina čekao je posao u struci, radio različite poslove, a onda je, kaže, odlučio da šansu za novi početak potraži u kuhinji. To mi je bila želja od djeteta da radim kao kuvar i otišao sam u Božedarđije da probam tamo da vidim da li može da se prekvalifikujem. Upisao sam za kuvara i došao sam ovde na praksu 3 mjeseca. Oni su me poslali naravno ovde 3 mjeseca na praksu. Bio sam na praksi 3 mjeseca i jednostavno sam zavoleo ono što sam, znači, želja mi se ispunila. Za samo 3 godine Nenad je dobio zvanje kuvara, ali kaže nije bilo lako. U kuhinji je prvo gledao kako se radi, pitao, vežbao. Teorija naučena na kursu u praksi mu nije mnogo značila. Problem je u tome što oni misle za 3 mjeseca da su naučili mnogo toga, nisu naučili ništa. Posao kuvara danas je mnogo kompleksniji nego ranije, jer su prošla vremena cvetića od rotkvice. Za pomoćnog kuvara treba znati mnogo više, iako u kuhinji svi počinju od istog, noža i daske za seckanje. I kao i u svakom poslu, napreduju oni koji pokažu želju da uče. Isto je i studentima koji sa fakulteta dođu na praksu. Naravno, oni neće odmah da pripremaju ne znam kako komplikovana jela, ali vrlo brzo oni mogu da počnu i da seckaju, da prave neke sosove, da prave filove ili nešto već što treba uz neko jelo. Nacionalna služba za zapošljavanje u toku ove godine standardizovat će svoje obuke u skladu sa savjetima poslodavaca. Pa će budući polaznici po završetku kursa dobijati ispravu koja će imati vrednost diplome u formalnom obrazovanju. To će, kažu, olakšati put do zaposlenja, jer će poboljšanom praksom sigurno dobiti neophodno znanje za novi početak. Imali smo i pozitivne primere da su ljudi krenuli sa sopstvenim biznisom, frizeri, obućari, pizza majstori, pekari, poslastičari. Dakle, ima pozitivnih primera i sve ih je više. Dakle, Srbija polako, ali sigurno postaje društvo koje uči. Bojan je pravi primer za to. Posle završene srednje elektrotehničke škole nije mogao da nađe posao u struci. No nije sedao i čekao na posao, već je krenuo da ga traži. Danas je šef smene u pekari u hotelu Hayat. To je bio period 2000. godine kad baš u krizi, kad nije mogao da se nađe posao nigde. Hayat je primao radnike kao operač posuđa i krenuo sam ovako, najniži. Za prvim poslom bilo kojim, samo da bude posao pravi. Kasnije je to krenulo, krenulo je posao, krenulo je potreba za još radnika, još pekara. Naravno, nikad me nije zanimalo da ostavim pekač posuđa. Ja sam primljen na poverenje. Ja faktički ništa nisam znao. Mazao sam plehove prvi godin, skoro pola godine, dok nisam nešto naučio, ali svaki početak je težak. Naravno, ima odricanja, nema manje slobodnog vremena, ali jednostavno bolje i jednu godinu baciti nego cijel život, tako da sam ja tako odlučio da jednu godinu života posvetim ovome, da uđem što bolje u, kažem, posao kuvara. Jedna godina ne zvuči mnogo ako nam to posvećeno vreme obezbedi siguran hleb u rukama, iako možda ponekad izgleda da taj hleb ima 7 kora. Nekada su u Srbiji pesnici bili prave zvezde. Pričalo se o njima. Nestrpljivo su se čekale njihove nove pesme. Knjige su se dobro prodavale, od poezije moglo da se živi. Kako stoje stvari danas? Zašto mladi pesnici nemaju nekadašnji status, dok se poezija u Srbiji svodi na rimovane SMS poruke? O tome govori priča Dragane Anastasijević. Setim se kako su u ljubavi dragi prvi dani. Kad su ruke tople, kad se oči glede, preletajući one kutove blede oko usana. Kada kažem poezija, pomislim na Miloša Crnjanskog, iako je on poznatiji kao romanopisac.
Jedinu zbirku poezije Crnjanski je napisao po povratku iz rata. Teška vremena od uvek su bila inspirativna za pesnike. Složit ćemo se da su i danas vremena teška. Ali znate li ime nekog mladog pesnika koji izlazi iz nepoetične stvarnosti, traži u rimama? Mladi ljudi, čini mi se da danas pišu više nego ikada, više nego ranije. Međutim, ne znam zašto oni su uglavnom na periferiji. Imamo par listova književnih časopisa koji naravno objavljuju poeziju. Međutim, čini mi se da treba poeziju više i češće prezentirati narodu, naročito u ovim vremenima. Žao mi je što recimo u elektronskim medijima nije zastupljena više, tako da danas naši mladi pesnici nemaju baš mnogo kontakta sa medijima. Mislim da je to veliki propust elektronskih medija. Očigledno da poezija i da poeziji danas pripada nekakav stišeni status i na medijskoj sceni i među čitalačkom publikom. I mladi ljudi koji danas pišu poeziju, koji su, kažem, njeni najverniji čitalci, su danas na jedan specifičan način i povezani. Oni imaju svoje sajtove, svoje forume, imaju internet i znanje svojih časopisa. To je, čini mi se, jedna danas veoma zanimljiva pojava. Znači, koliko su savremenoj poeziji, ali i klasičnoj poeziji uopšte, danas odani prvenstveno autori koji i sami pokušavaju da pišu. Pre 20-ak godina odnos prema stihovima bio je znatno drugačiji. Zbirke poezije ne samo da su se čitale, nego su se slušale i ploče na kojima su recitovane pesme savremenih pesnika. Književnik i recitator Ratomir Rale Damjanović, koji je govorio poeziju pred brojnom publikom gotovo svakodnevno, od 1992. godine ne nastupa kao recitator. Ja mislim da su sada pesnici ljudi koji vole poeziju kao nekakvi zaverenici. Kada sam 1997. godine pisao ovu knjigu Govor pesme, tu je, vidite, Santa Maria della Salute, to je onda bilo neko vreme poezije. Ja ne žalim za tim vremenima, ali bilo je prostora za pesmu, za glumce koji dobro govore, za teatar poezije Beograda, za knjižene večeri. Jednostavno, poezija imala svoj glas. Danas je sve drugačije. Drugi je duh vremena. Puno se toga promenilo, promenili se ljudi, kriterijumi. Rimu i danas volimo. I to pokazuju SMS poruke inspirisane gasnom i ekonomskom krizom koje na radost mobilnih operatera razmenjujemo sa prijateljima. I stihovi popularnih pesama koje mnogi znaju na pamet. Ne mogu da govorim u ime drugih ljudi, ali kapiram da oni ne slušaju muziku i tekste u muzici kao nekakav surogat za ovaj poeziju koju više ne čitaju. Prosto mislim da je to da neke šire slike i neke subkulture koje je postalo dominantno na ovim prostorima. Preko nečeg tuđeg tumačenja mogu da osete atmosferu, mogu da se predaju senzibilitetu, tako da recimo kod Miljkovića kad natrče na stih ko ne sluša pesmu Slušajući oluju, to je super jer su prepoznali Bregovića, ali se malo kad vraćaju Miljkoviću. I s obzirom da poezija traži da bude doživljena, onda taj posredovan odnos nije autentičan i ne traje dugo. Ali bez obzira na sve to, recimo, možete da dobijete u gimnaziji science fiction u desetercu, možete da dobijete parodiju teme u stihu i možete da dobijete repliku samoglasnika Artura Remboa. Poezija je čudo, svetsko čudo. Poezija je mlađa od čoveka i starija od smrti. Poezija je cijuk zmije i svemira. Bio jednom jedan lav. Kakav lav? Strašan lav, narogušen i ljut sav. Stihovi poput ovih vrate nas u detinjstvo kada je većina nas znala i recitovala pesmice. Poeziju smo izgleda voleli kao mali, a danas smo je zaboravili. Period od 20 godina koji je bio sušan za poeziju možda ipak uliva nadu, jer nas verovatno sada
očekuje kiša stihova. Danas se navršava 6 godina od ubistva premijera Srbije Zorana Đinđića. Na koji način ga se sećamo i šta se sve u Srbiji danas zove po njemu, čućemo u priči Nataše Mijošković. Cveće na grobu ubijenog premijera u Aleji Velikana na Novom groblju položili su porodica Đinđić, najviši državni vrh, članovi Demokratske stranke čiji je predsednik bio i mnogi građani. Na spomen ploču u dvorištu vlade Srbije vence su položili premijer Mirko Cvetković i članovi vlade. U 12.25, kada je ubijen, ministri iz vlade koju je Đinđić predvodio. Povodom 6-godišnjice smrti premijera u arhivu Srbije priređena je izložba Idejom i životom. Za ostavštinu Zorana Đinđića, lične predmete, beleške i biblioteku, supruga Ružica predala je arhivu, istorijskom muzeju i Narodnoj biblioteci. Da sačuva od propadanja i ne samo zbog toga. Drugi nivo je bila i želja da sve ono što je on činio tokom ovog svog života, a prevashodno njegov život je bio život jednog akademskog čoveka, intelektualca, koji je uvek čitao, uvek je mislio i uvek je pisao. Tragovi onoga što je mislio i pisao su očigledni na ovoj izložbi, da učinim dostupno javnosti i da jednog dana svakako će biti onih mladih istraživača koji će želeti da osvetle i onaj deo istorije kada je on bio prvi demokratski premijer, će imati mesto i imaće mesto gde to mogu da traže. Da li je Srbija posle 6 godina bliža viziji Zorana Đinđića? Imam slobodu naspram poruka koje je ostavio sa sobom, a da uzmem u obzir da su neke bile 2000. godine, neke su čak i bile iz 2003. godine, po temama o kojima razmišlja. Da li je Kosovo, da li je zastava u Kragujevcu, da li je naftna industrija Srbije, pa rekla bih da Srbija baš nije puno uznapredovala i da su to teme koje bi mogle da budu u agendi aktuelnog premijera. U godini kada je ubijen, Ružica Đinđić, nekoliko najbližih prijatelja i saradnika, osnovali su fond dr. Zoran Đinđić. Svake godine nagrada koja nosi njegovo ime dodeljuje se jednom mladom naučniku. Od pre 3 godine organizuju se i besede Zoranu u čast. Ovoga puta na temu, kada ste u veoma teškoj situaciji, onda vas samo jaka ideja može držati u životu. Najboljim đacima i studentima Vrnjačka Banja dodeljuje nagradu najboljem, dr. Zoran Đinđić. Na ubijenog prvog demokratskog premijera sećaju trgovi, platoi, ulice i bulevari. U Beogradu plato na Trgu Republike i Novobeogradski bulevar. Zatim trgovi u Obrenovcu, Bačkoj Topoli, Dimitrovgradu i Staroj Pazovi. Plato u Subotici. Bulevar u Novom Sadu i one u Nišu poneli su Đinđićevo ime, kao i ulice u Kragujevcu, Kikindi, Baču, Novoj Varoši. Na dan kada je rođen, 1. avgusta, pre 2 godine u Prokuplju otkriven je spomenik ubijenom premijeru, ispred sportske hale koja nosi njegovo ime. Politički testament Zorana Đinđića tema i naše specijalne emisije večeras u 9 sati na ovom istom programu. Gledali ste Oko magazin, ostanite uz RTS i verujte našim očima.